Tako da, pletiljo moja glupa, ovaj dan je toliko lep da ništa, ama baš ništa neće moći da ga pokvari. Pa čak ni tvoje smrdljivo prisustvo uštvo jedna. Jesi gotov? Moment, evo. Ukaza! Da polak! Pa godinu dana ga štrikam ćete pokvarite! Juj! Ništa, ja sam samo htio da vam pokažem nešto sjajno, lepo, mnogo dobro, nešto od čega ćete se oduševiti 100%. Ma nije valjda. Jezboga mi. A šta? Op, šta imamo ovde, šta je ovo? Nešto do sad neviđeno na tržištu našeg napaćenog pašaluka, a jedini koji je zaslužan za to je Crni Gruja, to je ja. Opa, vidio, opa, šta imamo ovde, a? Savremen kroj, modern dizajn, niske cene, vam se dopada, a? Znao sam ja da će vam se dopadne, a? E, a to nije sve, ima baš grujica, pun džak velelepnog donjeg rublja. Šta imamo ovde? Čekaj da vidimo. Op, šta je ovo? Vidite ovo robu, a? Šta kažete? Ovo lumen sisadež. Ljubim ruke, gazda. Ha? Šta kažete? Nije tako loše, pogotovo ovako kad stanem. Ha? Da se malo prošetam, da se ne kaže. Opa, figura. Bože mi, prosti budale. Pa ja sam u stvari zbog toga i došao da vam to kažem, da ja večeras ne mogu na onu našu partiju pilja kada dođem. Znate, gazda, moram da podignem tu poručbinu. A šta, stiže nova isporuka? O da, pa to je taj novi biznis, velika je gužva, pa sam ja hteo na vreme da se osiguram. Znate kako mene gužva opstruira. Vidi, Čedo, mislim da će morati da dođe do određenih izmena u tom tvom maloumnom planu. Ne znam, ali nešto mi se javlja da ćeš biti vezan u sledećem kadru. Mislim, gazda, stvarno niste fair, znate. Sad vi hoćete to što sam ja naručio za sebe da to, a to vama uopšte ne mora ni da stoji. Mislim, vi ste, kako da vam kažem, gazda, druge konstitucije i može da vam bude široko i da vas otvara u struku previše, eto, ne znam. Morat ćemo hitno nešto da preduzmem. Tako je, Bole. Morat ćemo. Hoćete da vi nasečem malo patličana? Može. Ali stavi na leb, pa premaži kajmakom. Pa stavi soli, ako kajmak nije dovoljno slan. Odlična ideja, gazda Čedo, i men će isto tako da napravi. Mažna tamo! Tu! Manija, džan čupavi! Šta si ovdje došao? Maš! Iza napolje! Uviše, šta? Šta? Dobro! Si ovdje došao da krade ženskinj, a? Nemoj više da sam ti ikad vidio srbjet, jasno? Iza napolje! Prostačino! Ja prostačino! Seljačino! Ma šta će ti da, seljak, pod opet, pokonjino jedno! Manija, džan čupavi, ti pokažem ja koja je seljačina. Te naražnjim odmah. O, Crni Gruja, šta tu uradi? Ni zovi čoveka, zosti ga, izvini se tamo. Da, šta uradi? Jeste videli šta je Manija htio da vam učini? Jok. Htio da vas kidnapuje, da vas vodi u Evropu. Da više nikad ne vidite ni doma, ni ognjišta, ni porodice, ni svoji najmiliji. Šta to da petaš konjinu jednu? Htio da te otme rospio jedna. Kome ti rospio, sunce li ti jebem žar? Pa se ne svađaš sam. Pa da se ne svađam. Hoćeš u Evropu? Jok, ti ćeš. Idi u Evropu, a kad postamo zagrabiš u Evropi, u seks trafikingu, nemoj da kaži da ti nisam rekao. O, Grujo, ima da ti se osveti, ne znala se ja Smiljka. Smiljko, ne pusti previše. O, hvalim te, Bože, a gde odlazite? Milano, Grujo. I to dobrovoljno. U redu je, Lorde Joy Boy, ja sam čovek, džentlmen. Mi Srbi znamo da prihvatimo poraz. I u znak našeg pomirenja ja vas molim da primite jedan mali znak pažnje. Bole, je li gotovo ono šalče što si mi ga štrikao? Ono moje? Jeste ga. Dajde mi ga, molim te. Kako mi stoji, a? Čelove seljanke popašalu ko malo više da frču na mene.
Izvinite, teta. Samo smo vežbali... Za špicu. Počinje epizodu. Ajde, sirače! Ajde, ajde, Petra! Ajde! Za seba, tađarko! Ajde! Ajde! Možda vas se ne umara! Bravo, tađarko! Možda si pobedio sada, ali... Uve! Nema više vrdanja, ima sva trojica da dojete, da donesete počasti, da mi se zmuči. Pa Đoki, naravno. Ti će da nam kaže za to imo, nas trojica. Ko je? Pa jel ti čovjek pošteno oborio ruku, ako ti pošteno oborio ruku ima radite sve što ja kaj? Dobro, možda jesmo ljuti neprijatelji, ali nismo varalice. Doći ćemo na taj maslimbal. Ajde, Petre, ustaj, ajde idemo. Usta će se maskirati ti nosati. Doći ćemo! Ali maskirani kao Rusi! Da, i kao Ruskinje! E, baš me zabole. Mladine, ajde ovamo da pređemo. Bolje razmišljam kad legne. Ti, Mladine, stvarno proteruje, znaš. Mislim, ja uzimam, ali dajem. Doduše, ne mnogo, ali dajem. A ti nemaš više mene uopšte. Ostavi narodu bar po koji je ne pići od crevca. Ko nije dobar sebi, nije dobar ni narodu. Ha, ono, jesi. Nego, kažeš ti meni šta će mi s ovim veprom Petrom i s ovim njegovim mrsom u dima? Pazi ovako. Ti znaš da Jakov ima onog sina. Pa šta, da ga kidnapujem? Znaš da mu je dostao za ženbu. Zar već? Ko je? Mali ima 53 godine. I šta, još ga nije oženio? Pa mali malo nakon, no. Ma nemoj. Pa čekaj što ga ne daju glumci. Jes, ja kam. Nego priča se po nahi da je Jakovu najveća želja da ostane svoj na svome. Može da ostane svoj, ali na mome. Jer, i još kažu da je Jakovo još najvećija želja da po stare dane cupka unučiće na krilu. Može da ih cupka na nosu, i to mnogo unučiće. I šta misliš da bi mogli da mu uvalimo neko siroče za unuče? Koji? A ne to. Nego da mu sina malo priženimo. A to, da, vidiš. Pa mogao bi ja da razgovaram sa one moje dve rospije. Možda neka pođe za njega, a? Ma, džaba. Oba dve su ga vidle u nomad na vašar. A da nafatamo neku u pašaluku, mora da ima neka slepa. A ne valja, bata Đoko, mora bude naše groda.
Jer ako ga priženiš sa nekom koja ti nije ni rod, ni porod, a Jakov počne da cupka one unučiće na nosu, na krilu, onda će ostati svoj na svome, a ne na tvome. A mora da bude tvoj rod. Ja da postanem rod sa tim izrazom? Ma nikad! Pa eto, mislio sam da se ja žrtvujem da mu dadnem svojim čer. Šta kenjaš, mladene, kad ti nemaš čer? Jes, ali mogu bi da prismovim neko. Ja hoću. Lele i kuku. I kuku i lele. A ugazda čedo, vi ste izgleda stvarno zabrinuti. Hej, tu ste magarci! Šta je Čedomir, jeste to nešto meni kao zabrinut, a? Jesam gazda mnogo. E, baš mi je milo. Bole, jesu još u životu oni džakovi u koje sam se pakovao posljednji put, kad sam teo da bežim iz ove vukojebine. A to je bilo meščini u drugoj epizodi. Jesu, gazda. E, odlično. Vi to putujete negde, gazda? Putujem, moj Čedomire. E, baš lep. Na neki izlet, pretpostavljam. Izlet, Čedomire, koji će da traje, ako Bog da, sve dok jednog dana debeo i srećan ne budem otišao s ovog sveta, a mislim u jedno 104. godini života. Pa to ispade produženi vikend. Produženi vikend, Čedomire, na Beričetnom ostrvu, nastanjenom isključivo sa menom i egzotičnim lepoticama za Batagrujicu. Blago vama, gazda, blago vama. Ja ne znam šta da radim, ne znam šta da budem. Da li da budem mornar ili da budem zeka? Da li da budem teča meda ili da budem ribica? E, mnogo me zabole što ti ne znaš u što ćeš da se maskiraš za tetkovu slavu, znaš? Možda da ne budem ribica, a da budem carica Milica. Mole, trči po Đakove. Čedomire, ja mislim da je najbolje da se ti lepo natakneš na kolac i da tako predstavljaš žrtvu turskog zuluma nad Srbina. Mislim, bio bi ti to dobar marketinjski potez. E, gazda, ja ne mogu da verujem da vas ič ne zanima taj gazda Đokin maskembal povodom 64. pobede na Turcima. Tupsune moj, malumni, još samo da naplatim posljednju ratu od kuruza koje sam pretero prečanima. Odo ja! A vi se posle maskirajte u koga vam god duša ište. A što se mene tiče, možda se maskiraš i u čuvenu trbušnu plesačicu Fatimu od Bitolja. Jao, gazda. Joj, gazda. Od uvek sam govorio da se ispod te okrutne spoljašnosti krije jedan gazda pun osjećanja, razumevanja i topline. Gazda boj. Bez grupi, izdu materinu, ludače jedan. E, ja ću u Fatimu. Sunce ti jebem kakav krete. Ajoj. Bole, je li gotovo? Evo ja, gazda, Cetu. Odlično. Ko sunce, slušaj, nosi tu napolje peri i odmah prostri, treba da mi se suši za večeras. Putujem tačno u ponoć. Pa kako krećete večeras, gazda? Ne bi da ureknem, ali da će Bog da odem i ja iz ove vukojebine. Pa jer niste zakazali za noćas? Ko, šta? Šta sam ja zakazao za noćas? Pa sa stamenom u 11.24, sa Eržikom u 11.45 ili veš u 54, sad ne znam tačno. Sam ja to za noćas zakazao? Pa jeste ga. Joj, grujo, crni grujo, veći si debil od onog morona čede. To ne može da biti, ne gazda. Slušaj, idi ti to tamo završavaj, odmah se vraća, treba da smislimo neki lukav plan za te dve oštrokonđe, inače će mi propadne karta. Za lađu Bokeljska guja, sljedeća mi kreće tek za 4 mjeseca, do tada ko zna šta može da me snađe. Ajde, ajde ti to tamo završavaj dok ti to tamo budeš radio. Ja ću malo da se išoram, znaš. Bolje razmišljam, a onda ću malo da dremne. Tako, još bolje razmišljam.
Mrka kapa, batađuku. Obišao sam tri ftalja Srbije i ništa. Nikako nisam mogao dajem tu neku mladu koju bi posvojio. Depresija je zavladala Srbijom. A sve su čule za malog od Jakova. Ovaj svet je postao globalno selo. Baš sve, a? Evo očiju. Jebote, ti kod imaš 200 očiju pa se samo u njih kuneš. Meni malo organi. Šta ti je s pišom? Da je bolje, ne bi valjalo. Ajde, nemoj da pričaš. Čuo sam od one male Marije iz Pecke da kad si se ugojio da imaš dva pupka, a ne pupak i pišu ko što normalni ljudi imaju, ajde. Ne baš rekao. Jeli, a da to tvoje posvojenje nije delom propalo zato što su čule da si ti, mislim, onako mnogo dobar sa mladama, a? Pa, jesi imao malo i toga. Jebem li ti sunce da ti jebem? Javlja mi se da ćeš ti da budeš usud ovoj napaćenoj Srbiji. Joj. Smesta smišljaj nešto da mi izvučiš iz ovoga. Samo bi mi falilo da ona tri kretena još ovamo dovuku i rusku vojsku. Kako to vojsku spominješ, Crni Đorđe? Pravu! Rusku vojsku, regularnu, naoružanu do zuba. Eno ih već 2 mjeseca kampuju na mutnome Dunavu. A ja kad sam ih kumio i molio da dođu vamo da mi pomognu dok su Turci navodljivali od Niša, oni ladili jaja. A sad, kad sam ja protero secike se i ubice iz moje napaćene dedovine, oni mi se nakekečili na granicu i samo čekaju da ih ona tri mrsomu da pozovu pa da utrče. A, uf, to baš nije dobro. Naravno da nije. Naročito nije za tebe, znaš. Jer ako navale otud, prvo što će da pregaze su tvoji vinogradi i tvoje njive, znaš. A boga mi ni tvoje skele na Beogradu neće još dugo da ostanu tvoje. Moj cerak vinogradi! Batađuku, moramo pothitno nešto da preduzmemo. Lebati. Je slobodno, gazda? Evo, ja svratio samo na sekundicu da vam pokažem ovaj novi kostim što sam smislio za vaše slavlje. Ja sam, ovaj, Fatima od Bitola. Ha! Hitna svekresna, svekresna, svekresna. E, šta kažete, gazda? Čedo, da te pitam nešto, ali pravo da im kajem. Samo izvolite, gazda. Znate vi da ja volim ono vaše zagonetke kad me vi pitate, ono, puna škola đaka, nijotkuda vrata, ja znam to lubenica. Ono, kopanja dva kretena i to. Nego, jesi ti ono benše siroče, a? Jesam. Mama mi umrla na porođaju. Čim je videla šta je rodila? Eja, moj jadni Taja. Ja imao samo 21 godinu kad su ga uhvatili s prasicama. S prasicama ga uhvatili? To je interesantno. Ovaj, dobro to, pusti sad to, nego... Je li isto ono što se priča već izvesno vrijeme da možda praviš svadbu, a? O, da! Da! I, evo već godinama tražim pravu osobu. Samo, otkad mi nema mog jadnog Taje, nema ko da me posavetuje, da mi da pravi savjet i da mi kaže ovo ti je dobra prilika, nego ja sve sam tako. Padni mi na grudi, čedo moje, ja ću ti budem novi Taj. Jo, gazda Vlađo, jo, hvala što ste mi budete vi novi tata. Joj, čedo, tati na tatnoj ognješcima te udam kako nisi sanjala. Ne treba ja da se ženim. Tu da je, moram, šta te molim. A pa dobro. Trlja. Pricite, pricite malo, pricite. Druga. Aj, druga. To, to, bole sunce moje, to. Treća.
maš tamo. Tamo tu trljaš. Znači me noćas pečeš u furuni. Važda, miri se, neodoljiv. Jes, neodoljiv, da večeras ne putujem, sve srpske čukile bi me jurle bar mjesec dana, posle tvog mirisa. A ženska dija? Šta ti znaš o ženska diji, beno jedna, krezava. Ajde, trljite mi malo leđa pa da rekapituliramo situaciju. Sa Stamenom i Jeržikom si razgovarao o odvojenim posjetama. Jesam, gazda. Pomerio si noćašnji termin za sad. Mislim da se malo razonodim, a i da stigne na lađu. Ja sam kazao ko što ste mi vi rekli da im kaže. Ja sam rekao gazda Gruja, večeras proba maske za gazda Đokin maskembal, te ne možda stigne u dogovoreno vrijeme. Dobar, to udara se, tuci. Pomerio si im termine za 7.31 i za 7.53, je li tako? Jes, gazda. Odlično, ajde, još malo, ajde, još. Dobre, ajmo što. Ajde, Sikter, slušaj kad najeđu, da me obavestiš ugovorenim znakom. Jesi zapamtio lozinku? Jesam, gazda. Odlično, ajde, još što. Da li veše 35 ili 53? Moram ti kaj, da jako bio izuzetno oduševljen mojim predlogom. Moja čera i njegov sin, toliko je pobedavio da je zaboravio da u toj nisam nimao čera. Ništa nije pito, samo mi je grlio, balavio i slinio, suzno govorio, biću deda prijatelj. Slušaj, nije mala stvar kad se ženi sin jedinac i to onakav junak. Ja. E, i moram još da tkaje. Da je rekao da će on da se otvori za sve. I za piće i za pečenje. Na nama je samo da pronađemo muziku i svatove. Tu nema problema, tu sam iskusan, ja kao stari svat, znaš. Nego kamo ti čerka, ona lepotica? A, molila me da je pustim da uzme neku venčancu od ranije porodiču. Veli, mnogo joj se dopada i nisam imao srca da je odbijem. Znaš, pošto su venčance dana. Pa ja, kad si ti odbio priliku da uštediš i da zakineš. Nego, da ona malo ne zajebe, a? Kure? Nema šta da brineš, Batađoko. Lijepo smo se dogovorili da doje večeras u 8, inače će kolac da radi. Tad će Jakov da dovede svog malog, pa ćemo da objavimo veredbu i odmah zakazujemo svadbu. Dobro. Uz Božju pomoć da se ratusiljamo i matorog Jakova, a posle ćemo da sredimo i one dve drtine Petra i Milenka. Ja. Dobro je, vole, budan sam. Čime bre, Kerino jedna? Kako se mu već vola njanje, gazda Gruj? Fenomenalno, vole. Gazdica Grujica. Ležiki te. Pa gdje je moja Gruja? Dobre, Ježi. Kako čekalo nas u ovom trenu. Pa ja, dušo moja, pa ja. A zašto ti mene zakazivala na svaka mjesec dana? Da ti nešto ne muvalo se ono raspio stavljena? Ja. Joj, pobogu, Ježikice. Pa ti znaš da sam ja samo tvoj, šta ti je? A ovo na mjesec dana to je samo zato srce što ti ja zovem kad sam na vruncu moći. Ti znaš srce, pa ti znaš da ja tebe nikad ne bi zajebo, a kamo je razočara. Kako je to, Ker? Čime bre? Šta bre, vam još nije vreme? Gruja! Ovo je Ker je dresiran da laje samo kad ne lazi teta Karađorđe. Moli Boga da je pogrešio. Čut. Pa ne možem, dišem, gazda! Gazda Grujo! Jao, izvinite što vas ja ovako prekidam, što upadam. Udalo jedno. Dobroveče. Gazda, ja sam samo svratio da se pozdravimo, znate, pošto ja inače jako kasnim, čekaju me moj novi tata Mladen i gazda Đoka.
Znate, gazda, udajem se. E, mnogo mi je drago zbog vas dvojice, baš to bolje! Čedica! Pa čestitamo cijelo srce! Hvala, hvala. I ja, i ja! Šive, bre, šta laješi! Kurvo, krmačasta, ubit ću se! Davide, nemoj se! Davide, molim te, nemoj se! Ja, nemoj se! Pritišće se, stavimo krmača! Pritišće se, stavimo krmača! Pritišće se! Davide, molim te, Davide, molim te! A rekao si je da dođe do 8, a? Jesam, batlađoku, ćere mi. Jebem li ti sunce, Žarko? Uzmi ovo đule, stavi unutra. Slušaj, prvo ću da ti polomim obe ruke. A poslije ću lagano da te nabijam na kolac, a onda ću lepo da te ispalim iz stopa preko Dunava ima da odletiš. Ne znam šta bi vas popalo, do sad me još nikad nije izneverila. Slušaj me, mladene. Ako mi se tvoje čedo ne pojavi za 5 minuta, ima živog da te istopim u duvan čvarke i da naranim puk vojske sa tobom, je li jasno? Joj, batađoko, kunem ti se da je bila oduševljena udajom. Nikad ne bi zakasnila. E sad, jedino ako je neko drugi tu uzeo stvar u svoje ruke, neko ko će te skenja na mrtvu. Jebote da nije Petar. Otvoraj! Ajde, batađoko, otvaraj! Ja doveo malog da objavimo veritbu, batađoko! Samo moment, mlada ima gorušicu! A, gazda, ali se povataše. Gazda, ovo češće mora da organizujemo, pa narod voli ovakve stvari. Pa karte da naplaćujemo, da profitiramo, gazda! Bole konju, zgazit ćete kovašku. Jo. Ja moram noćas da putujem na drugi kraj sveta, a ove dve až da je ubio i Bog da Bog da te ubio. Polomiše sve živo po kući, sav su mi namještaj polupali. Polupaše mi sve sudove, sve su mi aljine pocepale i poderale. Čak su mi užinu što sam je spremio za put bacile piliće. Joj, sučim, ja sad na put idem. Gazda, izvinite, ali, date, ja mnogo kasnim. I ako me gazda Mladen i vaš tetak dofate, propršće mi svadba, gazda! Ne mogu, bre, u gaćama da putujem, čoveč! E, ja moram da se udam danas, neću da ostanem sam u starosti. Čekaj, čedo, stani. Čedo. Daj ti meni tu venčanicu. Čedo, pa za tebe bre bolje da se ne udaje. Znaš ti koliko je teško noću dojiti bebu. Otvaraj, batađoko! Otvaraj! Ili ovog trenutka vraćam malo kući! A ti posle gledaj šta ćeš sa Rusima! Evo sad će mlada! Mlogo je stidljiva, snebiva se! Slušaj, ko je mogao da mi smesti ovaj mladi nestanak? Pa, ovaj sultan i Marija Terezija pretpostavljam da imaju neka pametnija posla, pa će mi da ja onda sumljam na Glunju. Tačno, Marija je bolesno ambiciozan. Da, da, da. Znam. Jakove! Ljudino! Slušaj, došlo je do jednog sitnog odlaganja, ali sad će batađoka sve to da sredi. Šta me gledaš? Moram da čoveče da riskiram, makar mi se čitav napredni svet smejao. Nemam ja vremena da čekam još 4 mjeseca na brod. Jer je spremna karta za bokeljsku guju. Kako guju, gaj? Lađu, idiote! A to, jes, izvolite. A ja, gazda? A šta ću ja da radim? Ponos mi je ukaljan. I ko će da vodi računa o meni? Hvala, vole, kad ostarim, neću imati ni roda, ni poroda. Šikter tamo! Vole, ja, sad Odo, ti, nemoj više ikada, ali ikada da si pomislio na mene, kamo li ime da mi spomeneš? Ajde. Ajde, sine, ajde, ulazi, ajde.
Joj, Tajo, meni se mlada mnogo dopada. Maš pre tamo, ti ja ličim na mladu. O, čekaj bre, pa ja sam mlada. A gdje ti veo? Daj, daj! Jao, tata, ova mlada je mnogo ljepša, Boga. Jest, jest, jest. E, Bože? Bože, ajde. Ja. Ajde, pa prijatno! Pam, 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 dva njegova nisu.